Veliki pozdrav moji dragi, dragi šminkeri. Dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu za vas imam Q&A. Ove Q&A je postavio jedan momak, dečko što god, koji se zove Medo Horvat. On mi je napisao da li želim da mi postavi neka pitanja tako uopšte. I ja sam ugurela, ok, može. Međutim, od toga je prošlo dosta dugo, ja nisam se setila da snimim ovaj Q&A, ali eto sad ću da ga snimim, pozdrav za tebe. Eto, nadam se da me i dalje prati, nisam još naravno sigurna, ali eto, on je komentarisao, ja sam ovdje to slikala. Pa, hajmo da počnemo. Neću govoriti prvo, drugo, skontat ćete već. Gde se vidiš za 5 godina? Za 5 godina stvarno ne znam gde se vidim, vidit ću kad se vidim. Mislim, lopetam, znači se, da. Za 5 godina. Sad imam 13, znači sa 18. Biću punoletna. Već ću biti skoro devojka. Mislim, ne, bit ću devojka. Ne imam pojma. Zaista ne znam. Ne znam da odgovorim na ovo pitanje, stvarno. Kada si bila zadnji put na bazenu i nekoga namerno sa vodom poprskala? Ne znam. No, stvarno ne znam. Dosta ovih pitanja sam sad pročitala i bukvalno ne znam skoro ni jedna da odgovorim, ali ajde. Ko ti je slomio srce? Baš je meni neko slomio srce, bog te. Pa ne znam ko mi je slomio srce. Možda jedan dečak. Kad sam bila u vrtiću, mada se ni ne sećam baš tačno. Ja sam bila ludo zaljubljena u njega, svašta sam nešto radila, glupirala se. I on na kraju ranije otišao u školu i jednostavno se više od tad nikad nismo vidjeli. Sljedeće pitanje, najlošija stvar koja se desila u životu. Što sam krenula u školu? Šalim se. Ma ne znam, stvarno, mislim da sam još mala za te tragedije, tragična dešavanja i to, hvala Bogu, nadam se da toga neće ni biti. Pa ne znam što mi je. Ne znam, malo mi je bilo teško kad sam se rastavila od drugara iz vrtića. Vjerojatno će mi tako biti kad se budem odvajala od mojih drugara iz škole, osnovne, tako da, zaista ne znam. Ne znam, ni do kog sam pitanja stala. Ovako ću. Bojaš li se igle kad vadiš krvi? Znači ovo je pisano na, pošto je ono verovatno Hrvat, pa ja malo prevodim da bi možda lakše razumeli. Pa ne bojim se, naravno nije mi baš ugodno, okrenem glavu pa nek vadi šta hoće, ne znam. Ne bojim se toliko toga, ali malo se naježim. Evo sad se naježela, užas. Eto, ali ne bojim se, malo se samo naježim, onako se malo sva se stresem, ali ne bojim se toliko sad da histerišem. Ne. Tvoje zadnje putovanje? Moje zadnje putovanje je bilo u Pragu. Bilo mi je jako lepo, međutim, meni je najlepše putovanje bilo u Beč, sad. Ima vremena, tako da zaista ne znam gdje ću još putovati i koja će mi zaista biti najljepše putovanje. Kad si bila najtužnija u životu? Pa, uglavnom sam tužna, pošto sam imala dosta hračaka, kako da kažem. Imala sam Pakija. On mi je onako, baš sam se s njim igrala, družila, on tako pusti ga po kući pa mi zajedno nešto jurcamo. Hrčak je u pitanju, ali on je jako, ja sam ga totalno pripitomila, izvinjam se što mrdam kameru, ja sam ga totalno pripitomila i baš mi je onako prirasta za srce, međutim zaglavio se u kućici. Jako sam, mislim, ja za svakom životinjom plačem i zato sam odlučila da više nijem nijednog tako manje kućnog ljubimca. Imaću najvjerojatnije za par mjeseci kucu, tako da to jedva čekam, ali zaista više ove male životinje, ribice, to sve, ne, neću.
ali kucu ću da imam. Nagovorila sam mamu, ali za sad još malo da pričekamo da još nemam pojma ništa. Idemo, još što sam se zgrbavila, bože, užas. Sa kojim parfemom se voliš kao špricati ovog proleća? Pa proleće, evo s ovim proizvodom, ovo je citrus ili citrina, nemam pojma kako se ovo kaže, Black Beauty Divan Dezodorans, međutim ja ga ne prskam ono. Ispod pazduha, inače to ne volim, ali tako oko sebe, na odeću, obožavam ovaj. Omiljeni sprej, da ja nemam te sprejeve kao pred spavanje, to ne volim, jer jednostavno volim da okupam se, istuširam se i jednostavno legnem i, eto ne znam, nemam neki poseban miris. Opiši svoje prijateljice u tri reči. Prijateljice u tri reči. Lude. Zabavne. Lepe. Sljedeće pitanje. Omiljeno muško ime. Zašto baš muško? Muško ime. Meni je jako lepo Miloš. Ne znam, lepo mi je to ime. Ne znam da li zbog mog druga koji je onako baš dobar drug. Zaista ne znam. Meni je Miloš, Pavle. Pavle mi više nije, ali pre mi je onako Pavle. Ja, to mi je omiljeni, ma kakve. Miloš mi je najduže. Ne znam. Stvarno ne znam. Sljedeće pitanje. Tvoj životni san. Pa ja mislim da svačiji životni san da ima svoju porodicu i da uspe u svom poslu, koji god to za koliko godina bude bio. Mislim da je to svima najveći san. A neki najveći san možda da otputujem negde, a to je prva destinacija Pariz. Volim Pariz, iako svi kažu da Pariz nije ništa posebno, ali ja ipak nekako nada mi je da je tamo jako, jako lepo i da ću se tamo nekako uklopiti za tih par dana koliko tamo budem ostala. Kad god budem išla, ali zaista to mi jedva čekam, to je neki životni san za sad, naravno. Sve što smo stariji imamo i neke veće snove, ali prvo male takve željice, putovanje i tako to. Kada si bila ponosna na sebe? Pa ja sam još mala da bi sad bila ponosna, ne znam ja koliko, da li sam neki uspeh, ono, osvojila sam sve, šalim se. Šalim se, ali ne znam, stvarno. Ponosna sam na sebe, ne znam. Ne, znači, no comment, ja sam, ja na pola ovih pitanja, ja zaista na pola ovih pitanja ja nemam odgovor, zato što, uvijek kažem, mala sam, nisam mala, ali ne znam. Pa ponosna sam što eto, idem na to takmičenja. Pa ne znam, ponosna sam što... ja sam ponosna na sebe kad nagovorim roditelje da negdje idem da mi nešto kupe. Pa to je najveći ponos. Onako, idem da mi kupe, a što idem da mi kupe ovo? Mislim, eto, to je meni ponos. Ponosna sam što imam dobre prijatelje. I ne baš toliko dobre nastavnike. Šalim se. Šalim se, šalim. Dobro, idemo dalje. Da li bi se špricala sa bojom za samopotamnjivanje? Ne. Jer jako sam dosta loše stvari čula o tome. Ostaje na odeći, teško se razmazuje, treba to naneti na cijelo tijelo. Možda bi uzela neki nešto, čisto da mi malo, možda noge, pošto kad je leto, onako, suva je dosta koža od sunca i onda bi ja to tako malo, neko ulje bi mazala, ali sprej za samopotamnjivanje, ne. Da li ti je prijateljica nekad izdala? Nije.
Pa ne znam, ili se ja ne sećam, ili... Verovatno nije kad se ja ne sećam, ili da se sećam, verovatno bi... Verovatno se do sad ne bi družile. Ups. Šalim se, nije me niko izdao za sad, nadam se da toga neće biti. Ali, eto. Eto, to su bila ta pitanja. Hvala Medo Horvatu što je postavio ova, pa, zanimljiva pitanja. Iako ja na pola ovih pitanja zaista nemam odgovor i što bi rekli no comment. Ne na samo pitanje, nego na ono što ja ne znam, ne znam, ne znam da kažem, ništa. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako želite još Q&A-a, slobodno mi dolje, slobodno mi dole pišite. Stvorit ću se u Hrvate, majke mi. Slobodno mi dole pišite, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav za vas i mislim da ovo bi onako cool video, da sam ja onako mogla da pijem kafu. Šans. Tako da, eto, imam vas puno. Veliki pozdrav za vas i hvala vam puno što me gledate. Ćao!